dan, dragi gledalci. Dobrodošli u prvu emisiju Trčarenja sa Anđelom. Trenutno se nalazimo na Crnogorskom primorju u Herceg Novom, tačnije u restoranu Veriga 65. Na ovoj prelepoj lokaciji ćemo snimati moju prvu emisiju sa mojom dragom gošćom, Jovanom Šmizlov-Novakovom. Jovana, dobrodošla. Hvala, bolje te našla napokon. Napokon, pa se toliko vremena. Jedva sam te našla. Da, jedva smo se i našle, ali smo se snašle na kraju. Naravno. To je najbitnije. Poznate smo po tome. Da, slažem se. Reci mi, Jovana, kako si? Kako si doputovala? Joj, do tebe. Pa do mene, da. Teško. Kao i uvek do tebe je teško doći, ali eto. Nekako sam se dogegala. Drago mi je. Kako si? Kako planiraš da provodiš ove dane sada u Herceg Novom, Budvi, Kotoru? Znam da ćeš biti svuda i da je tvoje ljetovanje zvanično kreće od danas. Da. Zvanično mi kreće od danas, pa ja ne znam, ne mogu, ja nikad ništa ne planiram. Meni se sve spontano dešava. Izvini, tako i najbolje, odmah da ti kažem. I tako se najbolje provedeš, da. Tako da, ne znam, ići ću sa dragim tamo ovamo. I dugo on nije bio u Crnoj Gori, nisam nija, boga mi bila par godina, tako da ćemo sad obići sve. Bravo. Ti ono što se nam ispričava, tako da ćemo ići... Da, ja sam inače uputila u Herceg Novi koje su sad najpopularnije lokacije, da iskoristiš već kad si ovdje došla na ovu stranu, da kažem, prijedala si sa trajekt, sve to kužno si prošla, šta je najbolje danas da iskoristite, da vidite. I ja vam želim iskreno da ovo ljeto provedete onako maksimalno opušteno, bar ovo da vam bude, da kažem, prvi dio ljetovanja. Sigurno sam da će biti i drugi, i treći, svi mi to kao volimo. Malo je tamo, malo je vamo, da vidimo svuda, da nam vidi put. Što bi se tako rekao? Da vidi put. Svuda. Htjela sam da te pitam, čime se baviš najviše ovih dana? Da li odmaraš, da li se posvećuješ momku, pored toga što ste na ili možda nekim drugaricama, nekim poslovnim stvarima? Ne, drugaricama, iskreno ti kažem, drugarice sam skroz nekako eliminisala. Baš imam mali broj, da kažem da su drugarice. Imam svoju kumu i možda što je drugarice. Što se tiče posvećivanja moje pažnje, pa gledaj, pažnju najviše njemu posvećujem. I najviše posvećujem svom ocu. Bravo, svakog časa. Kod trenutno nešto zdravstveno nije kako treba. Tako da ja sam njemu, znaš da sam čerke, privršene nekako, normalno i prosto sam sa njim i psihički i fizički opterećena, tako da i sa njima, eto, tu su mi oni najviše, moja mala bratanica, oni su sad na moru, tako da oni su na drugoj strani, tako da čekam da se vrate i oni, onda ćemo svi tako zajedno. Možda i zajedno, pa to kažem, tek je početak ljetovanja. Bukvalno, tako da mi je tek krenulo, ali vidjet ćemo. Baš mi je drago. Uglavnom, to je to, Nemanja me najviše krade, ali dobro, tu smo. Da, pa dobro, to je nekako i prirodno. Učestvuje sa mnom u sve. To je nekako i prirodno da si dečko najviše posvećena, porodica posle toga. A da li bi ti nama rekla ko je u suštini Jovana? Znamo da ste bila u parovima. Ko je ta djevojka koja se krije za te hladne djevojke koja si ima onako spremna da govori u nekoj minutu? A zapravo ja mislim da je onako u dubini duše ta osoba nije baš tako hladna, nego više onako krhka i emotivna. Ja vidim evo sada dok pričam sa tobom da totalno mijenjaš. Da, piću, to ne smiješ da radi. Tačno se vidi da si promijenila odmah. Ne smiješ da radi. Pa, Jovana Novakov je kako prema kom? Znači, prema nekome sam šmizla, kako me inače znaju. Prema nekome sam šmizla, rijetko ko pozna pravu Jovanu, ali on je ko pozna, on onda zna stvarno kakva sam i koliko sam kvalitetna. Ne da se hvalim, ali prosto znam šta sam spremna i koliko da pružim osobi koju ja zavolim, emotivno, prijateljski, bilo kako, tako da tu stranu moju kad neko pozna, onda je svjestan ko sam i šta sam, a ovako, iskreno ti kažem, ne pokušavam nikom da se dokazujem kako sam. Neka misle sam hladnokrvna, kako mi je ono hladnokrvna kućka, neka misle to i verujem da mi to više odgovara nekako. Jasno. Manje će da me povređuju ljudi. Što ih manje primam? Ja se slažem s tim, iskreno da ti kažem. Primam za sebe, tako manje će da me povrede. Što manje primaš na srcu, manje će imati pristupa tebi. I tako i jeste najbolje, to je isto moj lični stav, ali dobro, prosto svi su ljudi različiti, neki su dosta emotivniji, čine se emotivniji, pa to baš i nije tako. Tako da sam ja uvijek za to da je bolje da izgledaju hladno, pa nikad ne zna šta se iza tog zida zapravo. Da li je to možda neka emotivna osoba? Ali možda i postoji
mislim, ne možda, nego sigurno postoji razlog za taj zid. Tako da, tako je, apsolutno. Kad te osuđuju, prvo treba da razmisle zašto ti imaš taj zid ispred sebe. Tako je, niko ne zna ničiju prošlo, šta je neko prošao, zbog čega je neko stvorio zid oko sebe. Da. Kako, jer, zašto. Tako. Uglavnom, ljudi koji su imali težak život i neke životne situacije su ti ljudi koji su stvorili zid oko sebe, baš iz razloga da im se ne bi ponovile neke situacije. Tako da ja sam uvijek za to da ne osuđujemo. Da ne osuđujemo. Baš sam pročitala u vezi toga jednu jako dobru rečenicu na Instagramu, ljudi ne glume da su srećni, ljudi ne glume da su u depresiji, ljudi glume da su srećni. I to je jako velika istina. Ja sam stalno nasmijena i kažem, kako si tako uvijek neko nasmijena, nije pozitivno. Mislim se, joj Bože, kad bi znao, ali nema veze. Tako da što manje znaju. Što manje znaju, vjerujem da je tako i najbolje. Bolje. A reci mi, što se tiče tvojeg učešća u Pariju. Ja ne znam, iskreno ti kažem ništa o tome, ali sam čula da si bila učesnik tamo. Joj, da, bolje da ne. Ne, reci mi, da li se generalno završio tvoje predstavljanje na televiziju kao reality učesnik? Da li smatraš da je ta karijera završena? Ili bi se možda ponovo pustila u nešto slično? Pa, znaš šta, nikad ne reci nikad, ali sada se mijenjaju se, prosto više nije reality kao što je nekad bio. I ja ovakva, kakva sam generalno jezičara i to, što kažu, bez dlake na jeziku, ja prosto ne mogu nešto da progutam i nešto da prećutim zarad realitija da bi ispoštovala nešto što treba da se ispoštuje. Ja sam ta koja ide srcem i ako i to ljudi rekli, prepoznaju da idem lipo, ovim, znaš. Da idem ovim, da ovo samo na off, ali ja to ne umem i ne znam, ali nikad ne reći nikad. Možda bi, znaš, sigurno bi se u nekom momentu upustila, ali dobro, sad si zauzeta, sve to ima svoju težinu, naravno. Normalno, pa normalno, ali sa njim sam već i obavila razgovor, tako da ima mamin od njega, to mi je... To je najbitnije, da, zato što... Naravno, od mojih uloga imam, kakve god da sam njihova. Dobro, roditelji podržavaju, tako je, s obzirom na sve. Pa normalno, roditelji te uvek podrže, ne opravdaju uvek... Niti treba, niti treba. Znači, ni ne očekujem, ali prosto nekako roditelji su ti, ne mogu sad zbog toga, to je najveća budalaština. Ljudski grešiti i ljudski praštati. Tako je, tako je. Tako da nikad se ne zna. Znači, ja moram da ti priznam da sam čula jednu informaciju, sad ćeš ti da mi kažeš da li je to istina ili ne. Da si imala ponudu da uđeš u Zadrugu 6. Zadrugu 6 sam sad ovaj. Tako je, reality koji si se rešio. Da li je istina da si potpisala ugovor i da nisi učila? Istina sam potpisala ugovor, istina je da sam bila u karantinu. Sa? Ami Ćurčić. Znači, to je stvarno istina. Mislim, da, da, istina. Da ti kažem iskreno, ja čitam mnogo laži, mnogo istine. Sad, iskreno. Šta je laž, da je istina, ja nikad ne donosim tačnu odluku, nego dođem direktno ovako sad kao što sjedim. To me i pitam. Ti mi kažeš jeste, nije, idemo na sljedeću temu. Neću prosto da pričam nešto što možda nije istina, da iznosim neke tvrdnje. Dok mi ti evo sad sama i ne potvrdiš, znači ti i tvoja bivša ili sadašnja drugarica? Ana, bivša drugarica. A drugarica malo teška reč, poznanica više, ali okej, u tom momentu da, ja sam se postavila kao prijatelj i kao drug. Da, jasno. Pa da, čula sam da ste bile zajedno u karantinu, međutim da ti kasnije nisi ušla i ja sam za tebe prvi put čula ruku. Kaže, ja znam kad si skočila na mene. Da. Kada si mogla kroz televizor da prođeš da bi prošla. Da, mislim da si vidjela. Prosto takva je situacija bila u tom trenutku. Znam, pa ja to sve razumijem da sam prošla i ja. Jer prosto nisam baš bila informisala najbolje u tim trenucima. Pa normalno, pa ja nisam mogla nikako ni da ti ubacim bilo kakvu informaciju, niti da ti otvorim oči, ali nema veze. Šta je bilo? To je opet ovo, ljudske grešiti i ljudske praštati, tako da... Tako je, tako da tebi svaka časta pove. Kako možeš da pređeš kad si šta sve rekla za tebe, šta izrekla da si ti, ne znam, šta si rekla, cinkaroš, da si ti... Da rekla sam sve znam, to i to je... Mislim, tebi svaka časta... Dobro, ljudi, pustite je samo da nek se ispriča, znam kako sam ja, ja bi još možda i gore reagovala, ali neka... Mislim, iskreno svaka ti čast, jer ja tebe nisam i poznavala u tom trenutku, moram da kažem da je to bilo i impulsivno i jako ružno, ali ti si jako sliče mene, pa sam mi sama rekla da ti tako se reaguješ. Prosto kad se boriš za nekoga do koga ti je stalo u tom trenutku, svim silama. Pa pazi, prepoznaš ono dobro čovjeka čim je tako srčan i čim tako brani nešto, srčano, onda znaš da je dobar čovjek, ne može da bude loš čovjek. I onda sam prepoznala to u tebi i zato sam dobila te osobe kad sam te branila, ali eto. Hvala ti velika na tome. Sličan se raduje. Da, kao što su rekli, kao što su ti u tim komentarima. Da, ti je pravda zato što si ista kao, okej, da. Dobro, pa da, ovih dana sam imala i drugih nekih istih, tako da pričat ćemo i o tome do kraja. Aha, od tih finih mi nikako naredi. Ali potrudit ću se, ja stvarno, bez obzira što sam, eto da kažem, ja neki, da
kažem, član svega toga, jedan od najbitnijih koje se, šta se dešavalo, vezano, usko povezano sa tobom, da bude maksimalno objektivna, jer prosto sada je ovo moj posao, iskreno ti kažem, ne želim da se vraćam u tu prošlost kako god je bila, ali neizbježno mi je da te pitam, jer nekako, znaš ono kad je neko u jeku skandala, tako da kažem, najviše se usko povežu sa njim ljudi koji su mu najbliži. Znači, Ana Čurčić kada je ušla u zadrugu, prosto ti si bila neko ko je u tom trenutku bio uz nju najbitnija osoba koja se, da kažem, oglašavala, dobila je tu dozvolu, je li tako? I ti si imala pravo, kao i njena kuma, je li tako, da kada vam ona kaže iznutra, ne znam, šmizla izbaci dokaze koliko se ja sjećam za ovo ili ono. Ne, to samo nima taj dogovor, niti bi kad ništa izbacila, niti bi kad ništa rekla, što se toga tiče. Ne mešam se u privatne stvari, to što ste vas dvoje imali, iznosi sama, pravdaj se sama, peri se ili ne peri se, ili dokazuje, ne dokazuje. Znači vi niste imala dogovor? Ja ono čemu sam prisustvovala mogu da kažem, ako to nije bila tajna, ako to nije bilo u četiri zida, da sad to niko ne zna, bilo šta. Znači ako sam prisustvovala nečemu, kao sad ovo što sam me pitala za karantin, da, bila sam. Tako neke stvari ne mogu da pričam. Znači, nema šanse. Prosto nisi svjedok. Kako god da sam ja dobra sa njom, prosto ne želim. Nisam bila svjedok i ne želim uopšte da kopam nikoga. Znači, mogla sam i ja da, kao pojedinci što su lagali i mazali i filovali tu priču, pa su na kraju i oni dobili preko njuške. Da. Ni hvala, ni doviđenja, nego naravno napad. Jer u tom momentu, jel te, nekome to nije odgovaralo da čuje. Ali u tom afektu, u tom besu, pa onda kad ne znaš prosto više šta ćeš, kad si nemoćan, onda ej, ajde sad da slamka spasa, pričaj, mislim, to je dogovor. To je ono što ja ne volim. Da. Ono zbog čega ja to je jako nisam bitno. Ušla. Da, eto, bravo, to je jako bitno, vidiš kako smo došli od toga da je nekako sama spontano i kažeš iskreno šta se tu dešavalo, da ti nisi imala sad dogovor sa njom, ove kao što je to možda postao između nje i njene kume, kada ona njoj kaže ne sjećam se sad, ali znam da je bilo pusti ovo, daj dokaze za ono, pa onda ona radi sa druge strane i tako to, drago mi je što eto, to je još jedan baš to dokaz mislim. Onoga što si rekao da si iskren, da nisi željela neke stvari zarad nečega tamo da radiš, a ni ti sama ne znaš da li kopaš jamu nekome ko možda ne zaslužuje tu jamu, to sa nekim stvarima koje i ti kao da li ta osoba ne zaslužuje. I da li uopšte ima potrebe da ja bilo koga zakopam, zašto bi ja zakopala sve i da si mi ti drugarice, da tvoj dečko u pitanju, zašto bi ja zakopala tvoj dečka? Tako je. Mislim, to su prosto lični problemi. To je ipak nečije dete, on je ipak čovek, kakav god da je, on je ipak čovek, on je ipak nečije dete, opet ne želim nikoga ja da trpam u kanal. Znači, svako se sam ili u kanali ili ne u kanali. Bravo, svako ti čast. Boje da mu pomogneš. Ako ne možeš mu pomogneš, nemoj ni da mu odmažeš. Gledaj da se uvučeš i ja bar tako idem tom logiku. Bravo, iskreno svako ti čast, jer svako bi iskoristio tu priliku 5 minuta slabe, kaj tako da kažem. Da, to znaš što meni govorili, joj, kao pa ti se šlepaš u Zanu, ti sad kako ona ušla, sad se okrenula protiv nje da bi se pisalo o tebi. Ne, ja sam bila u realitiju, prema što ona u mom životu postojala, znači ne ono kao negde slutila da ću ikada da pričam s njom, nisam ni znala da postoji na planeti, zemlji, tako da... Mislim, ti si u parovima bila koje godine? 2017. Mislim, onda nemamo čemu da pričamo, da budem šlepanja, tako da stvarno, meni je to glupo i da pričam uopšte. Da, ja sam se povukla skroz, tako da mene zato nije bilo, mislim, svako od nas može kad izađe iz reality, tek onda ga bude. I ja, da radi pravi reality. Kad si najaktualniji, ti tek onda možeš da vrtiš, znaš, i sama kako i priču, i pričicu, i ovo, i ono. Tako da, prosto ja sam se povukla, meni, ja sam svoj posao odradila za koji sam plaćena. Tako je. Krenula si i otišla, svoj privatni, normalno. I nemam potrebu da vodim napolje bilo kakva, kada me zovu za intervju ili za bilo šta, za emisiju, odazovem se rado, pogotovo svojim nekim dragim ljudima, tako da nemam potrebu stvarno, niti da se ja sad tu nešto kanalim, da kad neko kanalim, niti da izmišljam i da igram reality napolju, super mi je, veruj mi. Pa vjerujem, da, iskreno da si htjela, mislim, ja mogu ti kažem kao i reality učesnik koji sam eto bila 2 godine, kad hoćeš nešto da radiš na silu, mislim, fake, da se promovišeš, vrlo lako možeš, ali se to vrlo lako provali. Pa mislim, tako da ti si mogla, da kažem, da napraviš od tog vašeg prijateljstva, jako sreću, na primjer, da kažem kao što je kuma.
njena, jel tako? Da, ona i je mogla sad, si da, mislim da profitiraš na neki način toga da se ne lažemo. Da. Ali si izabrala put istine koji je bio mnogo, mnogo, ovaj, da kažemo, osuđeniji. U tim trenucima. U tim trenucima. Dobro, sad već... Sad već i nije. I sve se sad slaže. Ja sam nekad, neka složit će se kockice. Onda, tako po emisijama i poslije toga, kad krenu poruke, prijatelje, znaš je sama kako poruke. Da, i meni stižu. Znači, katastrofa. Pozdrav za hejtere, kao. Da, veliki pozdrav. Najveći pozdrav za hejtere. Ovaj, tako da krenu tako da mi pišu ono kao da sram ti bilo kako si je prodala, ona te hranila, držala te u kući, nisi imala... Oni su bili sa vama, jel? Da, oni su nam držali i ono sveće kad mi pričamo nešto. I ovaj, i kao izbacio te muž, pa si ti bila tu kod nje. Znači, sve slike i svi snimci su iz njenog stana za svi njih. Tako da niko mene nije izbacio, jer hvala Bogu, uvijek imam kod koga da se vratim i gdje da se vratim. Moja porodica me uvijek ovako dočeka. Naravno. Tako da nemam potrebe da budem kod Ane koju sam upoznala. Preključio sad ja da budem kod nje, da ona mene kao primi kuću, da mene hrani, doji, boji, kako su već pisali, mislim, to je budalaština, ali nema veze, ni na to se ne obazire. Meni je bitno da sam ja bila uz nju, da sam ja ispoštovala dogovor koji sam imala sa Zvezdanom i on isto, da sad ne spominjem, obježimo sve najbolje. I on je stvarno ispoštovao što se toga tiče, bio je tu kao čula, muška iskreno, figura. Da, to sam čula da ste baš ispoštovali dok trenutka dok ona naravno sama na svoju ruku nije donijela neke odluke i ušla unutra, da ste ispoštovali ona, zaista maksimalno. Ja prvi korak koji ona napravila, znači sve me pitali, oj šta sam radim, oj ja ne mogu ovo, ja ne mogu ono, što je bilo sa Majom, pa ne znam, prvo je bila Maja, pa Alex, pa ono. I onda na kraju... E šta je istina tu? Prvi korak je bio to javno ostavljanje zbog Alex. Tako je. Znači, to je živa istina koja se krije već mjesecima i dalje se pokušava da se sakrije. I pokušava da se zataška ta priča, ali nešto mi je najodvratnije u svemu tome? Zato što je to iskorišćeno, prijetili su mi fanovi pa sam morala to da objavim javno da ga ostavim. Pogledaj, ne da mi prijete, nego ne znam šta da mi radi. Mislim, ti znaš kroz šta si ti prošla, kroz šta sam ja inače prolazila u životu. Tako da ne postoji ta sila koja mene može da odvoji mog muškarca. A ne, ti si tolika silna ljubav, emocija. Sad pričam ja, tu je tu jednu stranu njene priče. Ne pričam o maltretiranju, uvezivanju za medijator i ostalo. Naravno, to su posebne. Znači ja sad pričam o ovoj kao lepšoj strani, toj ljubav. Mislim da na kraju svega to i ostane. U mojoj glavi bar, a ne neke druge stvari, ali opet se zavisi kakav je, ko šta želi da tači, mislim, ako ćemo iskreno. Kao što si ti prije rekla, o bivšima sve najljepše, neko voli da priča o tim stvarima. Neko voli, da. Tako da svakati čas i za to, zato da šta ste prošli, opet sve najbolje da želiš. Šta god da smo prošli i kako god da smo prošli, ja stvarno njemu želim sve najbolje i stvarno sam pokazao i kao pravi prijatelj. I bio je uz nju i njoj se pokazao kao pravi prijatelj, evo sad je on veći prijatelj nego što sam ja, ali okej, mislim svako... Dobro, kola sreće se okreće, kola sreće, polako, sve će to dođe na svoje. Znači, ja kažem, cica uvek dođe na kolica, tako da... Da, da. Ili maca na vrtanci, ili cica na kolica, tako da lagano. Znači, prava istina napokon izlazi na vidjelo i drago mi je što si ti kao neka drugarica, eto, koja je uz nju bila, jel te, kad su se stvarno, ja ne mogu da kažem, sigurno sam da su se jako teški trenuci njoj dešavali kada je nebitno flertovao sa Majom ili sa Aleksandrom. Ili možda nakon svega toga kad je ušao u vezu sa mnom, ali bitna jako slobodan, jeste da je ona, znači u novembru mjesecu njega ostavila zbog flertovanja sa Aleksom. Koje nije bilo konkretno u smislu kao što sad ti i ja sjedimo nikada, da se složimo, da. Ali da je tu bilo dobacivanja. Ne, to je počelo od pogleda. Znači zbog pogleda je ona ostavila, isključivo pogleda. Ja njega znam najbolje, ja znam najbolje da vidim ja njega po njegovom pogledu, da, znam, to je to, 100% bila. Ja kažem dobro, ne brzo, to je ipak prijavljeno. Znači to što kažeš i što je objaviš, tu više nema povlačenja, nema puj pike ne važi. Tako je. Znači tako. U afektu nikad nemoj da radiš ništa, bolje da daješ, glave, da daješ takve izjave. Znači mislim nije to izjava sad, ne znam da ja uzem i da kažem, znaš, Zezdan sam ga bilo, on je smrad, on je ovakav, on je onakav, da ja sad njega napljujem. Mislim, možda još gore odreba. Naravno, možda bi ušla prije, počupala kosu neko, mislim, nikad te ne zna prosto. Ali, prosto, znači, bar ako si već imaš dovoljno godina, prošla si dovoljno u životu, e onda bar lepo uzmeš, a pogotovo što si tako loše prolazila u vezi i braku, u vanbračnoj zajednici sa njim, onda trebaš da kažeš, oj Aleksandra, hvala ti što si mi oči otvorila. Mislim, ja mogu
da negotim Aleksandru zbog nekih desetih stvari, nije bila sa mojim bližim mužem i on je čak nju nahvalio. I to je jako bitno, da, naglasiš da Aleksandar Nikolić nikada nije bila sa nama. On je nju stvarno nahvalio i on stvarno je rekao Ani da je ona brat. Znači on je rekao da je ona bratina, ona to nikako nije mogla kao kakva bratina, znaš već kako se nazivaju. Da, mislim da je u par navrata čak izjavila da su bili u vesi, a ja isto znam... Ne, a ja znam provjereno, također kao što ti kažeš, bivši muž je rekao, čak i meni je rekao, to je bivši muž, jednom priliku smo se sreli, rekao mi je nikada ništa nisam imao sa Aleksandrom i mnogo je volim kao brate, volim, brate, baš je ono pošteno. I on je tako i pričao, da, on se nije bunio, što sam ja imala neko iskreno mišljenje o njoj, nije se bunio što se toga tiče, niti je pokušavao da mi promeni mišljenje, ali je Ani konkretno rekao šta i kako je. Naravno. Ana to nije mogla da prihvati. Čak sam i ja tu pričala lepo o Aleksandri, mislim u smislu da nije, u tom zonu neće to napraviti, ali eto, ona je prosto nije mogla da podnese. Nije mogla da podnese. Da. Pa da, ne znam zašto. Mislim, kad si jedva čekala da ga sutarasiš, ne znam zašto, ali eto, ajde, da je bila najveća ljubav na svetu, ona je to tako javno ostavila. I mislim, bar kad je ušao trebala da ispadne čovjek i da kaže, Anđela, svaka ti čast, hvala, ne, osim zubića, bar je trebala da kaže, on je ostavljen tako da je on slobodno ušao, ti si ljubavnica zato što nisi znala da je ostavljen, da je slobodan. Da je cijelo vrijeme zapravo lažno meni sve. Da. Pritom na sve to, da, Zvezdan, moram da kažem, bez obzira što mi nismo u vezi i što je naš odnos korektno, što kažeš, pišemo sve najljepše, moram da kažem da je zaista tu dio ruku, iako nije znao, rekao, i mi smo tek na zima dana prošli vezu, tako da ni sa te strane on nije uradio nešto, ne znam, tako da kažem, jer nije prepario. Da, oni kažu, znaš, pa je dobro kao pa za 15 godina tako ostaviš, kao šutneš, ono ipak si pričao da se najljepše u njoj. Dobro, svi gledaju to drugačije, iskreno da ti kažem. Znaš, nije njoj bilo izgleda teško posle tih 13 godina da ostane zbog samo pogleda. Tako, ako da taj način gledamo. Ali njemu su već bile, što je ona sama rekla, već su bile izbačene stvari i ona je već presekla. Već? Eto vidiš što nisi znala. Da, onako ona je već tu sve već presekla sa njim, tako da... Tako da sve što je nasledilo posle toga je bila farsa. Sve je bilo, znači, od kontradiktornosti preko tih nekih budalaština, nemam pojma. I ona sama rečenica, s obzirom, ti kao žrtva nasilja si ušla unutra i ti si da zaštitiš Aleks. Mislim, to mi je već odmah tu krenulo ta njena kontradiktornost, osim ostavljanja što nije javno priznala. Čak i kad su pričali novi učesnici koji su dolazili, čak i to kad su pričali, ona i dalje to nije prihvatala, i dalje to nije htjela, pa onda to s Aleks, grljenje, ljubljenje. Od prvu noć kad je ušla. Ona je bila, znači, toliko ogorčena na nju i prezirala je, jer on ima više razloga da negotivi Aleks nego ja. Ja mogu da negotivim zbog nekih drugih stvari koje ja znam. Razumeš? Ali ti si imala konkretan razlog da je negotiviš. Ti si ušla nju da zaštitiš. Od toga da se možda... A tebe da ne zaštiti? Od... Čekaj. Što tebe da ne zaštiti kad si ti ušla u vezu sa njim? Ona se samo gledala. Tako je, da, ništa konkretno. I od toga kao Zvezdan je pretio, ok, on je samo rekao nam da se Zvezdan šalim, mislim šta mi tu sad konkretno. Mislim, znaš kako, te pretnje od toga ne postoji ništa, srazumijemo, svi živimo na televiziji, tako da to nema prosto veze sa ničim. S obzirom da si prošao sve, s obzirom šta si sve prošao u životu, ti sad da shvatiš pretnje da tebi kažem, Anđela, molim te, nema se sve. Mislim, koliko ljudi mi je... Sa mnom, ti će mi kažeš, uj, sam se prepala i sad te sad treseš, zato što sam ja tebi to tako rekla, mislim. Ali opet to je sve reality, gluma... Sad hoću ti kažem, koliko ljudi je pretilo jednom drugom u reality i tužbama i vidjet ćeš ti kad te moji sačekaju i iskreno, hvala Bogu, nikad ništa od toga se nije obestinilo, ništa se nije desilo, tako gotovo muškarac ženi, to su samo neki, da kažem, muško-ženski konflikti, iz čega na kraju ništa nije stalo. Sem toga da se slažu kockice, pomalo, svaki dan. I evo, ja kao da sam znala da tebe treba dolaz da zovem u emisiju. A mi se, dragi gledalci, za ovu emisiju dogovaramo već 10 dana. Tako da nije... Bilo odlaganje, ajde sledeće da je. Ajde sledeće, tako da nije ništa povodom ovoga što je o sinoć spektakularno objavljeno, da tako kažem. Ja to nisam uspjela da pročitam. Ali si uglavnom vidjela otprilike o čemu se radi, a to je da je Ana objavila da je u vezi sa Atomovićem. Ja moram da kažem da si ti u jednoj emisiji Narod pita, a ne znam da li te neko zvao posle toga od novinara da daš neki intervju, ja sam jako veliku želju imala i zato sam te baš pozvala u svoju prvu emisiju, jer znam koliko si iskreni da ćeš sve iskreno reći, objelodanila da se radi o nekim, da se radila neka prevara i o nekim bitcoinima. Da li je to istina? Da.
Da, jeste. Mislim, to je bilo i narod pita kad je bilo uključenje. Tako je. Ona je pozvala tog, mislim da kažem, saučesnika njenog, Brčko, ali mogu da kažem što da je. Tako da ona zvala Brčka, to je isto kao da ti otvoriš firmu i sad nas zajedno privlačimo ljude, da, ali nas nismo dobre, pa ne znamo se, tu čisto poslovno, saradnja tamo vamo i ti si sad zeznula i mene, i ja kukam da si zeznula i mene, ali si zeznula još njih 15 koje sam ja dovela i tako dalje. I onda na kraju ti pozoveš mene da ja potvrdim, mislim, on, ti si pozvala njega da on tebi potvrdi priču. Bila je prvo priča da je, on samo ona meni nije želela da sasluša, a i drugačije preko telefona. Sad imaš, hvala Bogu, priliku, jako mi je drago da ispričaš o svim drugarima o kojima se radi, a da si ti upućena, možemo da pričamo da kao o Ani, tako i o drugima, ali prosto ovo mi je nešto što mi je, kako da ti kažem, više za para luši, ne mogu da kažem deset, znam da su to neke nedozvoljene radnje. Tako da, ipak, dobro. Ipak bi ti rekla, bilo, ima tu nedozvoljenih radnji, ali... Možemo mi o svemu da pričamo, nemojte da sustrojiš. Svi imamo putera nekog na glavi, tako da ću ja o nekim stvarima pričutati koje su tajna, što smo mi kao nas samo pričale, neke stvari naravno nikad ne bi iznala, ali evo što se tiče toga, s obzirom da i ona zvala čoveka da potvrdi, znači gospodin Brčko lažo, ajde da ga nazovemo gospodina. Mislim, ne znam, mislim, ime tako da neko ostane sa majkom. S obzirom i da je klinac, ajde nazvaćemo ga ovaj... Znači klinac, mlađe godine. Da, mlađe godine, naravno, koji se krije za nekog kao starijeg čoveka, koji tu kao je glavni za sve, a taj čovjek se naravno nikad ne javlja kad ga zoveš za svoju isplatu. I uglavnom, nije mi dozvolila da završim, da je samo da postavim pitanje. Čovjek je prvo rekao, taj gospodin mali, je rekao da je, da ima papir potpisano da je meni prebačeno na račun. Onda da mi je lično dao, da mi je lično predao novac u ruke. Onda je rekao da je Ana meni dala njene pare pa da je on trebao o njoj da da, koji još uvek nije dao. Da. Znači, to ima narod pita. I sve to izrečeno u roku od pola minuta gdje sam ja pokušavala... Mislim, ja, mene se sad zbunila. I mene su oni zbunili sad. Istina je da lažu. Da je sve laž. Sve je laž. Aj, ja. E sad ovako, tu je bivši zvao i njega. On je nešto pričao da ide za Dubaj, da je kupio četvrotočkaše, ide tamo vamo, da on više ne želi da sarađuje sa tim ljudima što se tiče toga. Da njega to više ništa ne zanima, da... Pazi, on je kod tebe uvede u to. Taj neko tebi garantuje, znači garantuje tebe da ćeš dati novac, da, mislim, nema šta da garantuje, ja iz tog momenta dajem novac da uđem u to... Normalno. U to kolo. To ti je ono dala baba dinar da uđe, a 10 izađe. 10 iza, baba. Znači, 100 dinara ako treba samo da izađe. Gospodin je uglavnom rekao, tu mora da postoji garancija. Znači, ako ja tebe uvedem u posao, ja garantujem da će tebi biti isplaćeno. Jasno, pa naravno. I meni ako nije isplaćeno, što si dužan da mene... Ja sam dužan tebi da isplatim, ako tebi ne bude isplaćeno. Tako da, osim što su tu ostale neke mašine i neki još novac, nema veze, u suštini, ajde, nije to sad neka cifra, nije ni bitno, nekim jalao šta je bilo i kako je bilo, ja na računu meni mogu da izvade ovaj, kako se zove, mogu da izvade sve lepo, šta mi je uplaćeno, kad mi je uplaćeno, koliko mi je uplaćeno i koliko na mesečnom i na nedeljnom nivou treba da mi legne para, tako da... Ti si čista što se toga tiče, zato tako je otvoreno pričaš o tome i tako mi je drago, zato sam te pitala, znam ti pričaš iskreno da mi kažeš... I da sam pogrešila, ja bih rekao gledaj, to i to se desi, bravo. Bravo. Pogrešila sam što sam ošto ušla u tu priču, ali da ti ono, znaš, kao misliš, brzi i kratki novac, kao to će za sve kao... I na kraju to ispadne malo drugačije, pogotovo ako su peta tu još neki plaži. Uvek u džepu. Neko strada, iskreno. A uvijek baš stradaju na kraju najiskreniji kao naš. I ko hoće i... Zato što uđeš u onu kovu što si u priču... Tu si, mislim, to je kao firma, to je kao javno, nije ništa prikriveno, sakriveno, nije se to ništa muljalo, nešto je... Naravno. Samo što ja nikada nisam videla očima tog čoveka, ne znam ko stoji iza toga, znam samo da je to nekad bilo možda malo sumnjivo, znaš ono, kao treba da ti isplati neko za koga ne znaš da li postoji u suštini. Pa, ne... Ili si toliko vjerovala da si bila u fazonu, ma vjerujem ja tebi, ja znaš. E pa to je ono što meni moja mama govori,
joj, Jovana, sine, nikad se nećeš pomediti. To što ti misliš da ti nekom ne bi nešto uradila loše, ne znači da taj... ne znači da taj neko neće tebi, ono što bi ti sa nekog uradila ne znači da taj neko za tebe. Ja se slažem sa tom rečenicom, iako sam i ja mnogo puta to uradila iskreno. Ali ja i dalje to radim i da, pokušavam da smanjim, ali evo, i skoro sam isto imala greške, ja konstantno idem iz greške u greške, konstantno verujem ljudima i konstantno verujem u tu neku dobrotu, to je neka empatija koju ona stalno, recimo ona, evo, konkretno ona je stalno forsirala tu empatiju. Ja stalno mislim u glavi, oj, valjda, bar ovo može bude čovek, ono, samo da ne bude kao i ostaje nečovek. Da. Znači, samo ti malo čovečanstva treba, ništa više. Naravno. Samo mrvice čovečanstva i to je to. U jednoj emisiji, baš to isto mislim da je narod pita bilo, sad da li se ja varam, možda je laža informacija, ne bih da bi bila sigura, pitat ću te, istakla si da je ona cijelo vreme varala za nas i da ti znaš nešto o tome. Kada su se već pojavili neki, kako da kažem, mislim da je možda čak Ivan Marinković rekao da je to bilo odlaženje na rulet i neki njegovi drugovi. Sad ja ne znam ništa o tome, iskreno, nisam zapamtila ima nekog drugova koje je on pominjao, a on ih je mogao mi po imenu pominjao, ali ti si... Jeste, ali ja nisam to zapamtila jer me nekako ovako malo, nisam, da kažem, duboko zapazila u tu temu, taj duboko izraz mi je jako poznat. Ne razumeš ti tu dubinu. Ti tu dubinu nikad da, nećeš razumeti. Da, ali uglavnom ti si istakla da ona vara. Da li je to istina? Pošto, evo, baš ono kao što sam ti prije napomenula, sinoć je odjeknulo to da se ona pomirila sad. Sad, vidi jednu stvar. Oni njoj prepriču, prva najveća. Oni su sad zajedno ponovo poslije, sad ne znam ja sama koliko godina. Da li je možda moguće? Šta, ako ne bi mojim kulturi? Pošto si rekla? Ne, sad sa njim posle... Toliko godina. A ti znaš da je toliko godina? Jovana, moram sad da te pitam direktno, izvini. Da li su istina neke sumnje koje već vidim danas da bruje pa, društvenim mrežama, da je Ana Đurčić možda, ja ne mogu ništa da tvrdim jer ne znam, kažem, to su opet komentari na društvenim mrežama, bila u kontaktu cijelo vreme sa njim ili ti prosto varala Zvezdana dok je on bio od nama? Bila u kontaktu. Držala im sveću nisam, vidim da su imali odnose. Ali da su provjereno bili u kontaktu čitavo vrijeme dok je on bio na koleđu ili u zadruzi ili nebitno šta se dešavalo u životu. Bili su u kontaktu, da. Svih 13 godina, koliko su one Zvezdane? Pa možda, ne znam, sad tu ima pauza, mislim, ja sam i sa prijateljima ne čujem po 6 mjeseci, godin dana, pa... Ali ispričajte otprilike šta im se dešava. U suštini uvek su mi tu nekako, razumeš? Da. Tako da, to što si sad, zato sam te pitala da mi ponoviš tu rečenicu što si rekla da... Posle toliko još ti naglasim, posle toliko godina, ti tu dubinu ne možeš da razumeš. Oni su povezani tako da ovaj, kako se zove, ne petljaj se u te dubine. A nikad nisam razumila to. Nećeš ne razumjeti. Mislim da njega sami ne razume to. Dobro. Tako da te dubine su baš duboke i I mislim da se tu ne radi ipak samo u zadnjih par mjeseca. Pa ne, mislim, pazi, ti ne možeš posle toliko godina, da. Ali stvarno toliko kako si stvarno naglasila, da ti sad odjednom puf, pritom si sama rekla i naglašavala 20 puta je čovjek oženjen. E, to moram da te pitam, izvini, tu ću morati da te prekinem, jer meni stvarno više ništa nije jasno, kao gledalcu. Znači, trudim se da objektivno gledam situaciju koliko mogu. Kako čovjek poželi? 50 dana u emisiji, za Rolex je bilo pitanje. Znači, sjećam, ona ima 15 Rolexa, njoj nije problem kao šta je meni jedan, tako je bila njena rečenica za njegovu ženu. I sad u ovu emisiju dođe i kaže, kao pa, ja ne znam da li on ima ženu, to morate njega da pitate. Kako to? Da li on ima stvarno ženu i da li je istina da se Acina žena, sad ja kažem opet po nekim tamo komentarima sam to pročitala, zove Anđela, što je najveća ironija u svemu. Ja mislim da je nešto Anđela, da je ona meni, zato što je ona pričala, da. Znači... To meni ironija. Pa je, ja moram iskonati. To je ono što ti ja kažem, kolo sreće se okreće i ono, karma je čudo, znaš. Tako da, mislim da je ta... Možda se čak izvini, ja ne mogu. Meni je to stvarno smiješno. Ali pazi, pa na to mora. Ali mora. Znala, postoji onih gore, inženjer. Znaš kako meni mama kaže? Znaš onog inženjera gore. Njega se čuvaj. Njega samo moramo da se čuvamo. Znači, njega da se čuvamo i da pazimo. Sve drugo je prolazno u životu, a to uvijek ostaje. Jel, pazi, kad si čist, onda nemaš čega da se čuvaš. To je istina. I onda si, kad si čist pred njim i... Dobro, svi mi pravimo greške. Ne pričamo tim greškama. Ali kad si ti čist ovako, čovek si.
prvenstveno kad si čovjek. Ja nemam čekati da se plašim. Da neko kaže ja se plašim samo Boga. Ne, ja se ni Boga ne plašim zato što nisam takvog. Nisi načinila neke greške koje su neoprostive. Da, u smislu prosto. Znaš šta radiš, svaka greškica su normalne, ali... Znaš šta, znači šta mora ti bude greška da bi ti sad rekao kao je samo njega se bojim. Naravno. Zašto moraš da tražiš ozbiljno pokajanje i neke stvari? Naravno, razumijem što hoćeš. E sad, drugo su neke situacije u životu koje ti se dešavaju, kako se dešavaju, kako namesti neke stvari Bogu u životu, pa sad ti možeš to puta kažeš pa Bože ima li te, pa znaš, ono da kažeš pa nema Boga, koliko puta ti sama pomisliš ono i odustaneš, naravno, ne veruješ. Naravno, loši period i meni se dešavalo ove godine, znaš koliko puta. Mislim sam da sam sama na svijetu i onda se desi taj neki, da kažem, moment kad kažem sebi ipak neko, mislim neko misli na mene i gleda me od ozgo i čuva me za neke situacije. Znaš, nekad se desi neke loše situacije i ja kažem zašto mi ovo trebalo, a onda se kroz par dana nesi nešto dobro i shvatim da je možda dobro što je to tako. Pa, ne kažu džabe svako zašto ima svoje zato, znaš, i svakoj nesreći, mislim, Bože me oprosti, ali stvarno svakoj nesreći ima nešto dobro, nešto uvek nekako prođe. Istina, znaš, ja sam negde mora da. Nešto da se, da, nešto, negde da izgubiš da bi, da bi nešto dobio. Drugo dobio, da. Prosto, da. Ne znam, ja tako gledam na te stvari i mislim da je to zapisano gore, sve što je zapisano gore, to tako mora da se desi. I moramo da naučimo se nositi. Moramo, da. Mislim, sudbina. Možeš ti da pobegneš, možda bežeš, ali... Ali, stići će, kao i karma. Kao i karma. Uvijek ti je tu negde. Ja samo te onda pozovem. Izvini, samo da ti se javim. Kao, jeste ti ona što si mislila da nećeš stići? Eto sam. Ne moraš da se okrećeš, samo ću da rješim sve što treba. Ja, Jovana, moram da kažem da nam jako dobro protiče ovaj razgovor. I, znači, sad moram da se pitam direktno. Jer ne znam drugačije, zbunjena sam malo trenutno. Znači, kad sam ja rekla posle toliko godina, ti si mene pogledala šokantno, nadam se da je to usnimljeno, onako kao stani anđela, slobodno ne ponovi. Ne znam da kontrolišem svoje te... No, ne možeš, da te što kažem, nešto. Ne znam da slažem jer moja faca govori mnogo više od toga što sam ja rekla. E, bukvalno to. Bolje da kažem istinu pa recite, pošto što god hoćete, razapnite me. Razapnite me, da, linčujte me, ali to je to. Tako to je to, nisam tako bar ništa slagala. Kad sam ja to rekla, u tom trenutku ti si napravila tu facu, rekla što je da li ti možeš nama da kažeš onako da ti provereno znaš, eto tako, ne, da ti tvrdiš provereno nešto. Provereno znam da su se čuli. Ona ti je to pričala. I bila sam tu. Bila si. A čekaj, sam ja živjela kod nje, ona je mene primila u dom 6 mjeseci. Tako, tako, ali nisam znala, znači vi ste, ona je dolazio kod vas dok je... A i ona je to sama? Ne, nije dolazio, dok sam ja bila tu. Ali su se baš onako... Jesu, čuli su se, on je čak i bio na nekom putu. Je li to bilo prisnije viđanje ili... Mislim, znaš, sama otprilike kako to je zvučalo. E, pa je, nisu svi ko mi, onda ti sve kažu, znaš. Da, ali dobro, neki gledao se zaključa sam i obzirom da je sad ovakva situacija, mogu dosta da izvuku iz toga. Ali, u suštini, je samo jedno jako bitno pitanje. Da li Aca to vrijeme dok se čuo sa njom ima ženu? Pošto je ona ženu pozdravljala, mislim, ja moram da kažem iskreno, da ona je rekla da je jako glupo njoj, tačno se sjećam te rečenice, da se ta žena uopšte uvlači u reality, da se pominje njeno ime, je li tako? Čekaj, ona je sama rekla da se ona čula sa Acom, da ona ima veliku podršku od te žene. Bio njoj podrška, da je i njegova majka isto podrška i da je... Da njegova žena nema ništa protiv. No da, naravno. I da ovaj, kako se zove, da je on njoj rekao da ona kaže da je što je bilo zavrtanje uši, ono šta je već bilo. Uglavnom, ona je sve što je rekla, ona je rekla da ona ima dozvolu od njega. Da, to je. I da on nema problem sa tim, njegova žena nema problem sa tim u suštini. Jer su oni prijatelji jednu godinu. Pa, da li ta žena... Onda je rekla da ima problem da je to ipak njena stvar, tako nešto. To su im poslali neki snimak. Da. S njenom live-om, nemam pojma odakle. Da je to ipak kao njen problem, kao za ono kako imaš ga. Pa je onda na kraju bilo da u svojemu te bilo devojka. Mislim, da ona stvarno postoji, to je jedino što možemo da vam kažemo, ali sad se dovodi u pitanje. Dobro, ti si ljubavnica, šta hoćeš? Da, dobro, ja sam... Da se opereš, ja sam, vidi, ja sam ljubavnica pa sam ljubavnica. Bez osnova, ali sam ljubavnica. Jesu. Ali meni nije jasan taj dio, nikako. Gdje neko odjednom ulazi u vezu posle 30 godina. A našta? Pored nečije žene. Jako pitan da ti zaboravim. Ti si zvezdano, nisi bila ranija. Nisu bili, pa su onda prijatelji, pa sad eto, izrodilo se opet. Tako je. Tako to je bili sad. Da, e pa tako da zato nije ljubavnica. Aha, da. Ali što se toga tiče, ja sad ne znam da li je to istina, možda ti znaš što o tome, da je Zvezdan je pričao o svojoj vremenu zadruzi, da je ona zapravo živjela sa njegovom prvom
djevojkom, nije takođe bio oženjen, bio je sa kojim ima dijete. Mm-hmm. Živjele su kao drugarice su bile, znači ona da druže. I iz toga se Ana počela tajno da se viđa sa Zvezdanom, dok je ona prosto imala, ta djevojka ne misla da je imena prosto, da je ona član emisije i zadruge, dok je glumila drugaricu, znači Ana se viđala sa Zvezdanom. I onda kasnije se oni uglovili. Pa da, to je on nešto, to je on nešto na gvesti, opet kažem ti nisam držala sveću, to ne mogu da ti sad kažem naravno, tvrdim, naravno. Ali znam da, da znači ima da, ali sad ima. Hoću da ti kažem da su i to počeli da porede, jer društvene mreže gore. Ja moram da priznam da je Ana Ćučić trenutno glavna tema sa Anto Bulićem i šta se tu dešava. I šta se tu dešava, da, ali to je od sinoć, kažem ti. A pa dobro, pa ja sam sinoć zbog tebe. Ti si već putovala, pa nisi baš upućena. Ti si kriva što nisam upućena. Šta ću, ja kao neko ko vodi emisiju moram svaki detalj isprati, pogotovo najeksplozivniji. Upućim onda ne znam. Tako da, od sinoć gori, to da li je, i upoređuju situacije. Da li, pošto je on, ona to uradila sa Zvezdanom prvom ženom, bila je drugarica, pa je na kraju, da kažem, uzela Zvezdana. Da li je moguće da je ona isto sa Acinom ženom bila drugarica, pa joj je uzela Acu sad? E, sa Acinom ženom mislim da nije bila drugarica. Ne, nisu se družile. Onda nisu sigurno, da. Da. Znači, okej, okay, najbitnije što smo javili gledalcima, jer su oni sad u šoku, ne znam da li postoji Acina žena. Znaš, koliko je tu teorija sad? Da su se oni videli po izlasku iz reality, ja nemam pojma. One... Bila je priča, da. Izvini, i to sam upućena, bila je priča da je na superfinalu ona nju, vjerojatno nisu snimili ženu, sakrila se, ako je to istina, pošto je ona sama to pričala koliko ja znam, da je izgrljila, izljubila u zonu kao svakog časa kako se sve preživjela i to, mislim. Tako da je to očigledno da su poznali. Zato što ti kažem, ne znam da li je to bilo posle realitija to poznavanje i to da. Sklapanje prijateljstva je čega već, ali ovaj, znam da se nisu ovako družile. E, da, to je bitno bar da naglasimo. Da, nisu se družile, to što se toga tiče, mislim, ja mogu sve pričati šta hoćeš, ali stvarno što... Naravno, treba da mi kažeš samo istinu, jer to je nekako najpotrebnije. Zato što znam 100% da se nisu družile i, ovaj, kako se zove, kad se čula s njim, znam da se on uglavnom druži. Ja li tako da više bilo sam? Naravno, naravno. Pa, mislim, jasno i meni i tebi, nadam se i našim gledalcima, prosto želim da dođem do istine, vjeruj mi da me ne zanima ništa drugo, nego pa samo istina, pričamo kako da, jeste. Pa istina, vidiš kako smo joj ovo. Da. Sve bez truda imalo, da. Ali uvijek je tako u životu, stvari koje najviše pokušamo da zataškamo, najprije nađu put na istine. To je uvijek bilo tako, da. Tako da a, ništa pa da, ne možemo sakriti. Ako je iskopati o nama jezičarama koje mi to sve tako sami izvedlo. Što sami kažeš, nije teško ni da ljudi saznaju, pravo da ti kaže. Znam, ja ti si redala to i to. Da. Dobro i? Rekla sam. Da. Znaš što je dobro kad pričaš istinu, što ljudi nikada ne mogu da te uhvate u laž. Ti ćeš jednu tu istinu svaki dan ponoviti. Da, oni to posle upotrebe protiv tebe. Da. Kao ti si to rekla. Pa da, jesam. I što je problem što sam radila sam i rekla sam. I ne razumem, ja ne vidim problem u svemu tome. Tako da sve što sam uradila i sve što kažem stojim iza svega toga, uvek, glavom i bradom, pa ono, što mi tata kaže, možeš nekad da se suzdržiš, znači ne moraš baš uvek. Ne, iste smo tu. Znači ne mogu. Mene na kraju moja istina poštala svega, ali vjeruj mi, meni je milija moja istina kaže, nego neće laži. Kaže, a što nekog ti moraš čerpati, taj neko je u priči, ja šta da radim? Ajde, šta ja sad radim? Pa to je ono što sam ti rekla na početku. Tako kad mi kažu, pa što si morala sa Kačevendom da se zakačiš ili ne znam, što si morala čačeš Bulića? Ja Buliću nisam kao Bulića čačeš. Mene čak ne zanima. Veruj mi, znači nije mi ni na ono... Nemaš kraj pravno, negde, tamo, možda ne vijuge. Tako da, ja sam komentarisala ono što su me pitali. Da li, s obzirom da je znao da je to i to istina što se tiče Ani Zvezdana, zašto on nije odreagovao? Da. Tad, u tom momentu, nego sad svi reaguju dok je on u zapustu. Prvi live, čak su ispojili, poslali mi tako video. Prvi live njihov zajednički, Milenin i njegov je bio, Aćo, da li si znao da Zvezda mu tretira Anu? On je rekao, ne. Evo, nisam ni ja znala, a onda je poslije bilo Jose Miguel i ono, gađanje nožem, da. Sekirama i ostalo. Pa je onda bilo, došla je kolima po nju dok je ona bila krvava i gola, pa je onda... I to moram da kažem da je Ana demantovala. Da je Ana demantovala tu kominu. A ne, demantovala 90% umnih izjava, tako da ja do neke razumem kome se ona borila za nju lavovski. I to ali, moramo da priznamo, iskreno vidi, ona znači se da. Borila kao da je, mislim, kuma su, okej? Okay? Nisu, drugarice su, nisu. Aha, ja sam mislila da ja sam što su da piše kuma. Ne, okay. Drugarica. U svakom slučaju, no, mislim, kao drugarica se za nju borila, bukvalno je kidala za nju. Vidi, neko sad kaže da je učinila kontrauslugu, neko kaže da nije. Vidi, da se pričala istina, nikad niko ne može da ti učini kontrauslugu. Ali pazi, opet i to da stavimo znak pitanja. Znači, borila si se lavorski, ali kako si se borila? Time što si išla da prijavljaš Zvezdana?
on je na slobodi. Da. Znači, i to ti je bolje. Ne možeš da se braniš tako ćeš da kopaš drugog. Opet smo došli na to. Jasno. Znači, ne kopaj drugog. Nisi prisustvovala, nisi bila u njenu životu, niste Ja su ona i kuma godinama se, mislim, družile i to sam nešto našla ili oni samo odjednom su krenule da se druže? Oni su dugo godina znaju tamo vamo, ali oni nisu pričali u nekoliko navrata po dosta. E to je istina, znači to je kuma pričala nekako. I znam za tu priču da je ona tada bila ljuta, još dok sam ja nje prema što je ona ušla, da je nešto bilo da je ona opet oko nekog Rolexa, znači taj čuveni Rolex, moj Rolex, tatoviram Rolex, i to baš ako mi piše Rolex. Oni nigde nisu pričali zbog nekog Rolexa, nešto je ova stavila u rem, pa ova nešto uzela, nije platila i tako da. Oni tih neke stvari nisu pričale, e sad, kako, šta, zbog čega, nema pojma, opet je neki Rolex. Uglavnom to se rušilo, nije bilo baš toliko čvrsto kao što je predstavljeno. Ne, pa oni su propričale pa nekih 2-3 dana pred ulazom. Sad sam htjela da kažem, tik pred ulazom. Da, 100%. Znači, to je milijardno posto, jer sam bila... Možda je zato, da kažem, kuma, ne mogu da kažem, iznala niz tih nekih lažnih optužba. Prosto žena nije bila upućena, htjela je da pomogne Ani kada Ana iznosi nešto. Ali ni to nije način, moram da se složim. Ali je, da. Jer, prosto, ako nešto ne znaš, to je ono što si ti rekla. I da pričaš u njeno ime kad to nisi vidjela. Nemoj, da. I da si vidjela neumjesno je da se mješaš u nečiji život. I onda si na kraju svega toga uzela i rekla si da je Zvezdan ipak isto veći čovjek prema tebi nego... Ja sam rekla, Zvezdan može da bude i ovakav, jednako možete ga učiniti kako god hoćete. Monstru, šta je uradio, zašto je ležao, okej, sve je to okej. To ne znači, opet će sad da me linčuju posle ove emisije, ali to ne znači da si loš čovjek šta god uradiš. Evo, ne mora ovo. To ne znači da si loš čovjek. Znači, loš si čovjek ako konstantno lažeš, varaš, moliš, kad nemaš prosto osjećaj krivice, kad nešto uradiš, onda nemaš osjećaj krivice, svi greši, ali nemaš osjećaj krivice. Neko ne pokaže taj osjećaj krivice, ali znamo da ga ima, osjeća se. Naravno. Tako da, mislim, niko od nas nije toliko mali i niko od nas nije rastu u zlatnom kavezu da ne zna i da nije osjetio, da ga nije bičalo pokolno život. Tako da, svi smo mi prošli neke katastrofe u životu. I nikoga ne treba osuđivati zbog nečega što je bilo, niko ne zna kako je bilo nekome dok je nešto doživljavao. Normalno. Ja ne osuđujem i ona nikad ne reci nikad. Ja sam 100 puta za nešto rekla nikad i eto, baš mi to desilo. Kao što sam rekla, nikad ne bila sa mlađim, kad je mnogo od mene, pa evo ti sad. Pa jer sam govorila nikad ne bi ovo, pa baš sam... Kao nikad ne bi podržavala Anđelu na Anđelu na strani. Ne, ja sam bila Anđela. Jao, znači, dok odnaš kad je neko, ono, ti si meni bila iritavita u 5. sezoni. Nije ni čudo. Da, meni tata kaže, ovo dete meni isto ti. Znaš ono, kada neko, ti ste žena, kada mi pištiš, ono, da. I meni je to bilo iritantno. Ali, meni nisi smetala u tom odnosu, zato što, opet Jana kad je rekla kao da, pa ovako, pa kada me ljudi pitaju nešto, ja sam sve to ono koji progovorila bi, izvineš na zadnjicu, ali ja bih rekla, ljudi, ona je njega ostavila. Mislim, nisu ljudi još uvek tad znali, onda je to posebilo javno. Da, samo nikada nama unešeno ovaj unutra, ali dobro, javnost je tu, zato je narod pita tu, zato je moja emisija tu i sve emisije, da dođeš ti kao gost, možda kuma sutra ili nekog koji je bio blizak, pa će da ispriča nekom u sledećoj emisiji, šta se zapravo sve dešavalo. Mislim da smo trenutno došli čak i do nekih screenshotova sa, mislim, i čaka. Ovo je direktno, nije ni screenshot, ovo je direktno. Direktno, i upravo je na mreži. Upravo je na mreži. Mislim, ja sam pitala Jovanu, naravno, kao voditelj, meni sve ide u prilogu emisiju. Jovana se jako fino odazvala da pokaže, zato što, naravno, kao što ona sama kaže, ništa ne laže. Tako da, dragi gledalci, u narednim trenucima, Jovana će da vam pročita, a onda će da vam pokaže direktno kada je ostavljen Zvezdan Slavnić i kada je ona njoj poslala svoju prvu izjavu da je ostavila Slavnića. Evo, pitanje je bilo ok. Oslobođeno se osjećam, dosta mojih suza, nema ih više. Rekao, ne znam kako će on reagovati, Luka i Slavnika. Kaže, mislim da je sad najbitnije kako sam ja. Dosta sam o drugima mislila, zato i jesam ovde gde jesam. Volim te, pričamo, krenula sam. Pošto sam krenula kod nje. I ja tebe. I to je bilo 4. prosinca. To je 4. decembar, ko ne zna, u hrvatskom jeziku, prosto iPhone je na hrvatskom, tako da 4. decembra 2022. godine zvanično Zvezdan Slavnić je ostavljen, a on je... I tad je poslao taj link. Taj link, eto možemo i link ako je dalje aktuelan. I Srbije danas. Tako je.
tako da ono definitivno na kraju, prvo oglašavanje Zvezdanove žene nakon javnog raskida, evo šta je glavni razlog. Da. Aleksandra Nikolić. Tako je, tako da možete da sumirate i to. I to je Ana direktno poslala Šmizli, nakon čega je Šmizla otišla kod nje da je tješi kao njena drugarica. Da, i to mi je rečeno, evo, ja sam pisala samo i oj, stigla kod nje. Tako da, eto, tako došli da smo zvanično. Tako da ona se u tom momentu osjećala oglasila, oslobođena. Oglasila se da je oslobođena, da je od strane Zvezdana. Da ne bude posle da je lažem, da nije ništa bilo zbog fanova, znači nikakvi fanovi nje nisu pretili, niti ona je pričala prvo da su Dejanovi fanovi pretili, pa da su i pretili da mora da ostavi javnu Zvezdanu da bi, ne znam, Aleksa da bila s njim, nemam pojma. Ono, nikakvi fanovi tu nisu pretili, evo to da, da, to je, da raščivijamo što bi se rekla, to je njena odluka direktna, da. Vide se i lepo i ovde gde piše da ona više ne može. I to je njena odluka, znači bez uticaja ikoga, zbog klipova koji su bili sa Aleksandrom Nikolić, isključivo što je sami rekla, da, i tebi poslala. Tad sam i ja i rekla to kako ću ja da reaguju drugi, ona je rekla da nju to ne zanima, da samo želi da ide što pre, da se oslobodi. Evo, pisao sam, ubiću te nejavno, i sad si sjebana. Bravo, svaka ti čast zbog ovoga, Jovana, jer znala sam ja da ti pričaš istinu, ali prosto gledaoci nekada sumnjaju i u mene i u tebe i to je prosto normalno, pogotovo u mene kao voditeljku, sada kažem, znaš, oni možda misle da ja želim da namjestim nešto što sigurno normalno, nije tako. Normalno. Meni je jako drago zbog ovih dokaza koje smo sad prikupili i što sada niko ne može da kaže da to nije istina, jer je direktno to Ani broj telefone i to se vidi da je na mreži. Da nije bilo ni zbog kakvih fanova, bravo, da nisi ti razlog. Prosto to sam govorila i zato sam i zato se borila, jer te nisam poznavala, niti bilo šta. Hvala ti puno. Zato sam to sve pričala i pokušavala sam da objasnim da je to najgluplje nešto što možeš da uradiš i da kažeš da su te fanovi pritiskali, ali to nije tačno. Ne, evo, videli ste sami da nije tako bilo. Nisi bila i nisi ušla u vezu kao ljubavnica. On je, tu možda pogrešio još kako što to kaže. To je opet njihova stvar. To je opet između njih dvoja, ali da sam ja razlog, da je, da si ti razlog, ne, i da su razlog fanovi, bilo čiji fanovi i bilo čiji ljudi ko... I to je jako bitno da naglasimo, jer su to ljudi čiji koji podržavaju nekoga. Koji su nečija podrška, koji bili Dejanova, Aleksandrina, na stup nije srama, znači ne, uopšte Dejanovi, Dejanova podrška, ne, mislim, fanovi, meni to malo na koju... Ja najviše volim da kažem ljudi koji podržavaju nekoga, koji gotive nekoga, pronalaze se u nečem životu. Pronalaze se u životu, prosto vole tu osobu, vole karakter, vole temperament te osobe i tako. I uglavnom, Dejanovi fanovi ništa nje nisu prijatelji, niti Aleksandrini, da bila ja dobra sa Aleksandrom ili ne, te podrške, znači ničije podrške njoj nije prijatelj odmah. Samostalna odluka, žena donijela da promijeni sebi život, nikto. Tako da hvala ti na tome, ovo je jako bitno bilo sad i ekskluzivno, hvala ti što si to odlučila sa mnom da podijeliš u emisiji, iskreno nisam očekivala, baš se me oduševila, jako znači, iskreno jako znači, bez obzira na sve što se izdešavalo, ipak su ovo neki prvi dokazi, onako direktno. Tako ću ja tebi ostaviti, ti možeš prinžotić ti ipak. E, hvala ti. I šta sam još htjela da te pitam, da li je istina da si ti nju pripremala za realitet? Sve vi kao pripremale zajedno, ono, znaš, u smislu, pošto su Anini odgovori jako često bili, to se na kraju nekako ispostavilo, jako slični. Uvijek je bilo da tu dubinu niko ne razumije, tu težinu, da će se tek pričati o tome nečemu. Mislim, prosto to su neki odgovori koji su najupečatljiviji, koji se ponavljaju, čak i pjesma nastala od toga. Filip Car je napravio pjesmu, dubina, težina. A ne, ja sam mislila, zbogom ćela nešto. Da, bilo je i to, da, ne mogu više, vjerujem i da se sjetim svega, iako sam bila učesnik. Ali, da li je istina da ste vi spremani, da si ti nju spremala pošto si već bila učesnik ili je ona onako nespremna ušla u reality, pošto se cijelo vrijeme vadila kako je nespremna ušla, kako ona nije znala što je čeka. Malo ona nespremna nije ušla u reality, ona je i takako spremna ušla, pa mi se zna, vidi si po tome koga je sve kontaktirala. To hoću da te pitam, da li ljudi, Kija Kockar se ne, kažem, oglasila se djevojka, mislim, potpuno nevezano iz priča, rekla je da ne žele da ima veze sa tim. Dejan Dragović, koliko sam ima čula, takođe se oglasio i rekao da bi kontaktirala. Jeste, Filipa. Mislim, Filipa je čak zvala zbog Aleksandre zvala, da. Ne, zbog Aleksandre. Da bi kao... Ne, Filip je trebao tad da uđe i ona je zvala Filipa i rekla je Filipu šta da poruči vezano. Tako je, tako je. Ali uglavnom zbog Aleksandre ga je već tada, a Filip je ušao 29. novembra, a on je ostavljen 4. decembra. Tako da on je kroz 5 dana od Filipa... 4. novembra? Prosim. Ne, je li to decembar je to? Decembar je to? To je decembar. Pa 5 dana posle Filipovog mjeseca. Znači Filip prenio poruku, prosto Zvezda se nije valjda tu sklonio od Aleksandre, mislim da znam vjerojatno zato i ostavljen. Pošto ja uopšte tada nisam bila u priči, kao što svi znate. A kad si ti ušla?
ja sam ušla 4. novembra, ali mi se tad nismo prosto kontaktirali. Mislim da je kasnije, gledam decembar, skoro u januar. Si sigurno da je prosinac to? Jesam. 100%, jer sam ja ušla 4. novembra. Znam zbog toga, znam zbog svog ulaska. Tako da, znam, to je najbitnije, da znamo da nema veze sa tim. I kažeš, nije nespremno ušla, na šta misliš? Pošto ljudi, ljudi su jako često se pitali zašto se približila određenim ljudima kada je ušla. Kao da ih je, znaš, kad uđeš negdje u neku masu i svi te gotive zato što misle da si u tom trenutku, ne znam, ono, najbitnija ličnost, znaš, tvoj ulazak je poseban i ti prikupiš 3-4 ljudi oko sebe, onako odjedno. Da li misliš da je to bilo odjedno? Mi smo se uvijek tu unutra pitali ili je smišljeno znala kod koga treba da pođe? Ko će joj biti podrška, ko će joj biti oslonac za plakanje, ko će joj biti... Ko će ići u zlatu? Pratila na reakciju, ne znala s kim. Da li je s tobom pričala o tome, da kažem, s kim će da se druži, da je otprilike osmotila profile ličnosti? Pričala, naravno da je pričala ličnosti. I naravno da je Zoricu organski. Znači, to! Čak je Zorica bila gore nego ti. Znači, Zorica je bila mrženija nego ti. Na taj način je komentarisala. Da li je to bilo zbog odlaska u izolaciju sa Majom ili... Zbog odlaska u izolaciji sa Majom. Pa onda neko čučurenje tu sa Alex... Preko Zorice, jel' tako? Da, Alex i Zorice su čučurile pa bacali informacije Zvezdan i porukice neke. I onda posle ti kad si ušla, pa kad je počela s tobom da bude dobra, pa Zvezdan, pa sve dok vas dvoje niste počeli vezu. Uglavnom, Zorica je bila njoj omrženija od mene. Da. Što je najopravdanije. Da. Jer da ona je i Maju, pa je ona i Alex, pa je onda i ti. Ona je sve to podržavala. Naravno da ima. I na kraju je podržala i nju. Na kraju ušla i sve tako da... A da sad sam već čula da su se nešto bilo nemalo. Ne znam, nisam ispratila jer stvarno ne pratim te neke ličnosti, moram iskreno da ti kažem. Ali uglavnom jako je bitno da se zna, pošto ona je rekla uvijek da nije imala lepo mišljenje o Zorici, ali nikad nije rekla da je bila omrženija čak i od mene, što je jako bitno. Obzirom da sam ja kao žena koja nju narušila. Pa mislim, logično je, od koga da je logično. Da, da. Naravno, mi smo to uvijek pričali. Da sam tvojom mužu pokušavala da približim jednu dejku pa drugu dejku, da sam podržavala sve to. Da, da, naravno, ali nikad nismo imali to priznanje u nje, znaš da nikad nije priznala većinu stvari. Eto, pa da, ništa. Ona priznala ono što njoj je govorila. Da, tako da drago mi je što je neko koji je blizak može da prizna da je Zoricu apsolutno nije podnosila. I maturu. Šta se, i maturu? I maturu i tekako. Dobro, maturu zbog zadatka prepostavlja, to ima logika. Maturu i tekako, matura je svakako bila ljigava pa je bila ljigava. I onda je rekla samo da će pozdraviti od njenog sadašnjeg dečka. Stvarno? Bože, čudno zvuči, da. Od njenog sadašnjeg dečka. Da će da je pozdraviti i da će sve biti jasno i da će ona da se uvuče u miš i odmah. Aha, znači to je poručila matura pred ulazak od prilike. Da, da, da. Vidiš, kad je ušla, izljubila se s jednom sudnikom. Eto, najbolje da bavite. Ko bi rekao? Tako da meni je to malo onako sve... Tebe je to sve odvojilo? Ja ne mogu, meni se to sve gadi, meni se tako ogadi osoba. Znači, budi ono što jesi, brate, reci, jesam, meni prost tako ušao, divljak ušao, nasilnice, ovako se, onako si, šta god da sam, bar idem srcem, ne znam, nekako... Jesi ti je zato odlučila da prestaneš da se druži sa njom? I nekako digla ručnu i shvatila sa tim još kada je ušla, ono prvo pitanje, se prava za biće. Svi su tu govorili, wow, bum, ona je izdominirala samo sa ulaskom kako je ušla, onako kako je bila hladna, i tu kad je krenula, to je se prava za biće, bilo što, sine, kako si ti bila sliča, ti za 15 godina to nisi radila. Kao žena si se postavila u situaciju, razumijem, i shvatila si da neke stvari prosto možda nemaju. Nisu, da su neke stvari možda kontradiktorne, u samom startu. Znaš, mislim, pogotovo što ti sam rekao može dete mi bude, pa baš zato. Baš zato što, eto, ta ista Anđela može dete ti bude. Ne bi znači da... Ne bi to što sam ja, prosto se tako zadesila, sada sam ja. Koja god da je djevojka. Razumeš, ako si reka da prišli da može ti bude dete, i ako sve to tako, i ako imaš čerku slične godine kao ona, malo je ružno to da kažeš na prijavu. Mislim, znaš kako, svako bira šta će da priča, šta će da radi, svako bira svoj život, upravo si prije na početku emisije rekla da ti si gledala se ne mešaš u to njihove šta god da znaš i da ne znaš što je njihovo, mislim da isto tako kada se završi nešto treba da ostane samo njihovo i da njih dvoje rešavaju. Ali neko izabere da... Treba, znaš, i onda je ona posle, kad je pljuvala ona i Moku, mislim, treba da... Ona je Moku država 24 sata na telefonu. I to znam provjereno, zato što sam pričala sa gospodinom Mokom i znam... 24 sata ga držala na telefonu, 24 sata poruke, 24 sata tešenja, 24 sata svega, znači urnisala ga i ti na kraju kažeš da on nula čovjeka po njim pustio glasovno neko gde je ona rekla da je gol, ovako, znam neke reči koje... Pa sve ide najveće na svijetu.
pa ipak su ti bila... Mislim da je čovjek koji treba da se poštoje. Evo, i da nije ljudi nas ipak neke stvari koje trebaju da se poštoje. I da nije... To što da nema prošlost i da nije poznat javnosti bilo šta, ipak njegove godine, ipak prvenstveno, on je otac od tog muškarca s kojim si ti bila toliko, toliko godina. Ajde kažemo čitav život, kad saberemo i udrugarstvo i sve. Eto, nekako da će. Čitav život, ajde. Pa dobro, da, ali opet ti kažem, svako bira šta će da priča, neki ljudi najviše kako pljuju druge pričaju o sebi. Uvijek je tako bilo, sad kao da ja pljujem nekoga, ja ću pričati više o sebi nego o njemu, tako da najbitnije je da što sama kažeš njenog sadašnjeg dečka, molim te da iskomentarišeš tu promjenu, oni su sinoć objavili da su u vezi, sad vjerovatno ne znam od kad su, ali da li ti je drago zbog toga? Da li ti je drago zbog toga i šta imaš da kažeš sve tu tijelu? Pa drago mi je ako je to, ako je to njena sreća, mislim, ali... Da li ti misliš da je to njena sreća? Jer ti nju poznaš. To je dovoljno toliko da... Dovoljno je duboko da... Dovoljna dubina je u pitanju, do tog levela smo stigle da znam tu dubinu, da ne. Da. Pa dobro, drago mi je Jovana što si ti kao njen bivši prijatelj otvorila sa moje misli maksimalno, moram da kažem gledalcima, znači iznijela neke stvari koje do sada nije, jer je vidjela se možda neke nepravde, neke neistine, vidjela se kako se barata nekim stvarima. Mero, generalno. Pa i jesi pravi Kalimero, iskreno da ti kažem, svaka ti čast, stvarno što si se otvorila i eto, dragi gledalci, jedno čekam da vi gledate ovu emisiju. Najavila sam da će biti ekskluzivno, ali ovo nisam očekivala, moram da ti priznam, baš si me onako pozitivno iznenadila. Tako da... Molim te, samo još jedno moram da kažem. Da svi ljudi koji nas vole i podržavaju da pošli 1437 na 3030 za našu bebu, da pobedi i da što pre ozdravi i da uspemo u ovom svemu gde su se naši admini. Svi su se naši admini, evo sva sam se vježila, svi naši admini su se toliko spojili i zakupali ratne sekire i toliko su svi reality učesnici ikada koji su i dobri i nisu. I gde su se kmali bukvalno oko svih nas, oni su se toliko spojili i toliko su sad svi zakupali ratne sekire. I treba, tako, ja se slažem. Svi pošaljite bar po jednu poruku na taj broj, ako ne, možete da naćete kod skupljače Perija stranice na Instagramu, devizni račun, Juli Pandora i Gringo, samo posmatramo, ima dosta grupa, Helga i Zli Banditi, ima mnogo grupa, tako da se svi oni drže, ja večeras imam sa njima taj humanitarni live, ovdje 22h, tako da, eto... Neka svi učestvuju za bebu, ipak je ona nas na neki način voljela, održavala, vreme je da mi nju održimo zauvijek u životu. Jeste. Tako da, pošaljite bar po jednu porukicu. 1437 na 3030. Tako je, svaka čast, Jovana, još jednom. Drago mi je što si bila moj gost, sigurno sam da ćemo se ponovo družiti van ovih kamera, naravno, a i u emisiji. Imaćemo čemu da pričamo, materijal stiže svaki dan. Tako da... Vidim, pa evo da sam došla već neka... Tek ćemo, tako je. Tek ćemo pričati, ljeto je dugo, koliko god da se čini kratko. A ja, poštovani gledalci, sada odjavljujem moju prvu emisiju. Nadam se da vam se dopala. Gledajte nas i uživajte u ovoj emisiji kao što smo mi uživali dok smo snimale. Ljubim vas. Pozdrav.